Mi nastavljamo dalje. Dakle, nekoliko godina unazad, zahvaljujući kreativnosti jedne dizajnerke, stari gotovo otpisani komadi namešte menjaju izgled, postaju najmoderniji. A sada ćemo da uključimo Nedu Kurjački, koja je upravo sa dizajnerkom koja će vam pokazati kako od starog nameštaja napraviti onako da bude lep, nov, svež. Nedo. Minja, pre svega potrebno je, moram da kažem, da se složi jedno 5-6 ruku koje rade na restauraciji i izradi ovog nameštaja, a početak svega toga je naravno mašta i kreativnost moje današnje sagovornice Tijane Živanović, koja osmišljava dizajn ovog nameštaja. Tijana, šta je ovo na čemu trenutno radiš? Evo su kao neke bombonice, zar ne liči na njih? Šalim se, to su nogice. To su nogice od budućeg jednog tabureja. Evo, ova poslednja je u toku. Ovo su ove koje su već završene. I to će biti jedan vrlo onako zanimljiv šareni tabure, manje više nešto što je onako prepoznatljivo za mene i za moj rad. Ti sada oslikavaš ovu nogicu. Koliko zapravo ljudi je već učestvovalo do sada da bi ona uopšte nastala? Da, pa znaš kako, prvo je jedan stolar napravio sve ove elemente. Ova jedna nogica se sastoji iz 4 elementa koji se spajaju, naravno prvo pripremaju za oslikavanje, onda se oni oslikavaju, pa se lakiraju, suše i spremni su da podrže tu jednu gornju konstrukciju okruglu koja i na kraju bude krajnji proizvod. Kako zapravo sve počinje? Koliko se razlikuje taj proces kada ti radiš restauraciju nekog komada nameštaja i kada radiš ispočetka neki komad nameštaja? Pa proces je manje više isti. Ja uglavnom u potpunosti rasturim, da kažem, eto, fotelju, kada je fotelja u pitanju, to je nešto što ja najviše radim. I onda je prvo složimo, znači skroz je učvrstimo, pa je očistimo ako ima slučajno crvića ili za svaki slučaj da ih nema, prođemo posebnim sredstvom za to. I onda krenemo da je sređujemo, da je farbamo, da je pripremamo, da je oslikavamo kada treba, patiniramo i tako dalje. I onda na kraju dolazi tapetar koji to sve uobliči, obuče u neki dezen koji sam ja odabrala. Jel se dešava nekad da je do tebe došao neki komad nameštaja koji nisi uspjela da spasiš? Pa nije, zato što u startu kažem ovo nema mu spasa. Tako da sve ono čega se uhvatim i šta počnem da radim, to na kraju bude i dovedeno do kraja i ljudi budu zadovoljni. Kako to izgleda zapravo kada neko dođe, na primjer, sa nekim starim komadom nameštaja ili kada poželi da dobije neki unikatan komad nameštaja od tebe, kada dođe na taj neki prvi razgovor i kaže šta bi želeo, koliko zapravo ti dozvoljavaš da se tvoji klijenti, recimo, iznose svoje zahteve i da radiš prema onome što su oni zamislili, a koliko je negde tvoja umetnička sloboda? Pa, s obzirom da su izabrali mene, da su došli kod mene, njima se dopada to što ja radim. Da kažem, dopada im se taj moj stil. I najčešće oni hoće, meni daju potpuno odražene ruke, što ja i ne volim. Jer je to nešto što će stajati u njihovom prostoru, u njihovom stanu i meni je bitno da oni uživaju u bojama, da ne izaberem ja ljubičastu boju ako oni ne vole ljubičastu boju. Znači, ja volim da čujem i volim da vidim njihov stan i da onda se mi negde dogovorimo kako bi to trebalo da izgleda. Uglavnom, ljudi meni daju odrešene ruke, ali kažem, ja više volim da čujem i osetim njihov senzibilitet i onda prema tome da uradimo nešto što se uklapa u to što su zamislili. Ovaj tabure je jako dobar primer onoga kako ti zapravo izrađuješ nameštaj i tu je jedna jaka ljubičasta boja i neki ukras okolo. Kako to sve zapravo nastaje? Odakle dolaze ti materijali sa kojima radiš? Pa materijali dolaze iz raznih krajeva. Ja ih donosim i sa putovanja i nabavljam ih i u Beogradu. Ima zaista lepih materijala i ovde da se nađe, ali najviše volim da radim sa turskim meblom. Mislim da su oni jako, jako dobri i kvalitetni. A ono što, da kažem, po čemu sam ja prepoznatljiva, je to malo tako jako, možda malo i kičasto. Evo ovde vidim ovo perje ovako koje je dominantno, koje nije baš lako za održavanje, ali bože moj, lepo je. Tako da ko bira estetiku naspram funkcije, uvek je dobro došao kod mene. Šalim se, naravno da je sve ovo apsolutno u funkciji i funkcionalan nameštaj koji služi i koji se koristi barabar sa svim drugim nameštajem, samo što tako izgleda malo jako i dominantno i upadljivo i tako malo i kemp i
šašavo. Koliko je taj nameštaj težak za održavanje? Da li je išta teži od onog nekog običnog regularnog nameštaja iz serijske proizvodnje? Da li mu treba neka posebna nega? Ne, on se tretira svim ovim mašinama za pranje nameštaja kao i drugi nameštaj. S tim što ja uvek apelujem da se malo vodi računa kad se usisava, pa da se baš ne udaraju te nogice kada su, na primjer, urađene srebrnim ili zlatnim listićima. Ipak su one malo osjetljivije. Tako da one ipak zahtevaju jedno onako pažnju, malo veću nego nešto drugo. Ti si pomenula da najviše radiš fotelje, ovdje imamo tabure, ja sam videla na tvom sajtu da ima i dosta tabureja, međutim ima i drugih komada nameštaja. Šta si još do sad sve imala priliku da restauriraš i da izradiš s početka? Evo nešto, u poslednje vreme dosta radim ormare. To su stari ormari, bilo Biedermeier, bilo Neobarok, koji su u priličnom lošem stanju, ali su meni jako inspirativni i ja ih onda uzmem, potpuno ih onako učvrstimo, oljuštimo i onda ponovo farbamo, patiniramo, oslikavamo i oni nađu najčešće mesta u nekoj devojačkoj sobi, da kažem, sobici neke devojčice, pa uz to napravim i tabure, napravim i, ne znam, stočić i to bude zaista onako vrlo romantično i simpatično i to može da se koristi godinama. Znači, nije namenjeno isključivo devojčicama, nego naprotiv. Da li se dešava nekada da neko ubaci više ovako ekstravagantnih komada u svoj interijer ili su to neki pojedinačni komadi koji služe malo da daju akcenat prostoru? Pa kada je stan u pitanju, uglavnom su to pojedinačni komadi, a kada su lokali javne namene, onda je baš fazon da uradimo da to bude jako, tako da onda ubacujemo dosta komada šarenih i drugačijih, različitih fotelja, različitih stolica, jer je to onda taj stil i taj štos, da tako kažem. Tako da ja, neki restorani i lokali ordinacije više trpe to poigravanje i veće komade, više komada nameštaja, dok za stan ja ipak sugerišem manji broj komada. I koliko je vremena potrebno za izradu jednog komada nameštaja ili za restauraciju? Koliko dugo traje taj ceo proces? Pa eto, od recimo dve nedelje pa do mesec dana. Ne više, mislim, sa sve sušenjem, pripremom, jer ipak to najbrže ide ovo slikanje, ali treba to se osušiti, pa onda treba jedan premaz, pa drugi premaz, pa eto, u tom smislu traje. Inače, sam posao, na primjer, oslikavanja ili farbanja ne traje dugo. E sad, pošto si inače po struci istoričarka umetnosti, moram da te pitam i da li se osim na svoju maštu i kreativnost oslanjaš na neke možda uzore iz istorije umetnosti kada je nameštaj u pitanju? U tom smislu što mi je velika inspiracija stilski nameštaj. I ja se bavim stilskim nameštajem, imam puno upita za restauraciju nameštaja nekog modernijeg i nekog etno nameštaja, što ja odbijam, jer to nije ipak ono što ja volim, jer je istorija i uopšte istorija umetnosti moja velika ljubav i ja to kroz taj stilski nameštaj zapravo i vidim i vrlo rado prihvatam takav nameštaj da sređujem. Hvala ti najlepše što se nas ugostila u tvojoj radionici. Hvala. Bila je to Tijana Živanović, dizajnerka nameštaja. Da, eto, da, vidjeli smo kako, nažalost, nismo mogli da vidimo kako ono to farba i boja, ali dobro, vidjet ćemo nekom drugom prilikom. U svakom slučaju, ono fotelje vrlo interesantno izgleda. Ja sam ljubitelj isto stilskog nameštaja, tako da, eto, bila je to Neda Kurjački i mi ovim završavamo.